ustala i reka da je ona u vezi sa matorom. Da je odnosličio kao ona. Od septembra, čuj, da je im odnosličio na vezi. Pa to niste tako rekla. Da, onda si ustala i rekla da si ti sigurna ukoliko je to prava ljubav i ako bude prava ljubav napoj, da će njena majka to prihvatiti. Pa daj, ako se njoj svidi, će nastaviti vezu. Gospod. Ako joj se svidi. Nešto ako vidite kroz sve te. Znaš kako? Sad, ovo što je između Đedović i Miće i MC Alex njena priča, više mi se poklapa sve što je rekla Đedoviću, zato što u principu svaki put sve što radi, radi ono što je govorila Đedoviću. Pokazuje emociju prema Matoroj. Nijednom nije uradila ono gde je pričala sa tobom, da je se Matora gadi, ona to nije pokazala. I kad je najviše mrzela Matoru, najviše žalila indirektno i se negde i obraćala. Da. Juče je bila situacija gde me Matora iznervirala, a na kraju vidimo da je to i uticalo. Gde Matoro celog imanja ode naspram izolacije da jede. To je namjerno. Ne razumem. Koja je potreba i poenta da ideš naspram devojke gde znaš da je u dva sa dva i ne može dalje od izolacije, samo da završi... Zato što je jedilo tamo sunce bilo, pitaj samo da je... Nije, zato sunce bili Marko, Anđelo i... Kaže i Aleks da si to namjerno radila. Ne, slušaj, boli me kurac, ja kaže, Aleks, niti ću bilo šta. Sandra, tako bilo, ti si rekla ajmo u hlad, ja sam rekla ajmo na sunce. Pa vidiš šta je došlo sada, pa došlo da je si izvinjava. Bilo čudno što baš šta. Došlo si izvinjava, pa pritisak. A sad, pričao ti za Osmaktića, kako njegovi nisu normalni, zato što na televiziji rade neke stvari gde će sve biti javno transparentno. Pa što? Pa evo ti ja radi Krišom. Zato nema seks, zato se ne jebe i ne ljubi. Pa ja kažem, ja sam rekao... Ne priznaje neke stvari kao što su neki radili javno. Ima svest o televiziji i kamerama. Za meni je veza kad vidi da neko spava u kretu. Pa ne, zato što je veza ova zabranjena. Ova veza je zabranjena i zato ne može da bude. Od koga zabranjena? Od roditelja, od nje same, od pritiska ljudi, od male sredine. Od svega što je nabrajala. Nije njoj 15 godina. Od svega što je nabrajala. Puste mi te zabrane. Puste mi te zabrane. Ili se ignoriš o napolju jebu međusobno. Pa da, e, bravo. Ima ovdje milijardu nekih stvari. Ajde, mani. Tako da, MC Alex je napravila opet grešku. Pusti te zabrani. Molim te, samo moram da se fokusiram na nešto. I što si tamo, ne mogu ja sad... Pa da, malo se šaltam kod tatka. Napravila je opet odvratnu stvar. Gde opet pravi čežnju kod Matore, da Matora opet razmišlja, da Matora ne može da spava, da Matora opet... Ja imam potrebu da se izvinim svim ljudima, ali ako si videla, ne da spuštam loptu, nego da kažem da sam shvatila da je sve velika greška, da uputim izvinjenje što je sve tako ispalo. Uopšte ne spuštam ja loptu da bi se mirila sa Jovanom. To si mene tobož lagala ili Miću lagala tobož, nego Matoroj se izvinjava. Matoroj. Za šta? Za sve ono? A pazi, a to je bila situacija, ona je htjela da priča s vama, a Matoru u tom trenutku je negde naspram nje. Znači opet ti se budi nešto da ti imaš potrebu da pričaš. Sve tako kako ti kažeš. A zašto ona kao te veze zamira, zašto onda Đedoviću priznala veze? Kome? Zato što je zasrana. Zato što je zasrana. Zato što je bila saterana u ćošak. Ne, kada je zabranio, što priznaš što je zabranio, šta? Pa nije imala gde! Nije imala gde! Ma nije imala gde! Bilo je da prizna! Bilo je da prizna! Priznaš da je zabranio vežu. Prito! Pazi ovo! Čekaj! Što ponavljaš ne znači što ne čuje da ja. Evo, pazi ovo, Milane, slušaj! Džaba krećite! Slušaj! Da je to, da je ona htjela da laže Marka. Ona bi rekla, čekaj, perem peškir, uvatilo me u leđima, evo, prisralo mi se, ne mogu, umorna sam, hoću spavam pred emisiju. Ne, nego je uzašla, ja sam bio tada u bazenu, Marko ušao, već izašao je posle 30 sekundi. Bez ikakvog dog, bez ičega, odmah, pa ja da treba da ga lažem, mene bi uvatilo u leđima, ne bi sedeo s njim da joj pričam tako. Pritom znam šta pričam. A onda dođe i prizna gde je najveći životni teret stavlja na sebe i na porodicu. Etiketu gde će u Banja Luci svako da prokomentariše nešto. Izvini, Dejane. Zašto bi to rekla? A nije mogla da ne prizna jer je tebi veče pre toga na igri istine priznala. Da. I to. A onda dolazim u situaciju gde opet... Gde je Matora? Izmanipuli se... Samo sekund. Brisala imena porodice. Jel brisala imena porodice? Jesu. M-Sakši, jesu. Da li je rekla sve najgore za Matoru? Da. Da li je rekla da je Matora uništila život i porodicu? Da je psihopata, da je bolesna, da usta ovakva i onako, sve najgore. Da je Matora izmanipulisana, da je ona usrana za života zbog Matoru, propastila je sve gde se borila za svoje. Da.
Pa kome se izvinjavaš? Koliko je u emotivnom partneru? Mama, tata, pas i kravata. Sad ja pitam te, ne znam, po tem bila zabranjena. Ja te pitam kako se prizna javno veze koja je zabranjena. Kako? Pa do određenog trenutka je bila zabranjena. Odgovori mi zašto. Do određenog trenutka je bila zabranjena. Nema trenutak, veza nije parcijalna. Veza je bila od 22. septembra, zemlja ćemo po njima. Pa eto veza, pa da, pa po njima, pa po njima. Po njima, pa po njima. Džaba krećite, džaba, ma ja ne krećim, mene briga, bre, ja to ovako pričam, zato što sam možete u realitu. Ja ne krećim, ni tvarno, ni plakiram. Ali istina je mojoj strani. Ona laže sebe svi u nas, a moj stav je da voli ne, muškarce. Ne, Aleks, nije prevarila. Ma niko nije rekao da ne voli muškarce. Vi govorite pričamo o emociji prema matoru. Tako je, Aleks nije prevarila. Ona matoru ne voli, da voli bila sa matoru. Nije slagala mene, prevarila je njih. Da oni zajedno svi pokušavaju njenu porodicu. Da. Pritom je ustanova najviše napravila problem porodicu. Ko zna šta se ona da voli maturu, bili sa maturu. Jebo te umići, bitnije što da li voli... Ne bi mesec dana pred kraj nije luda. Da nosi je ti kaj. Ma kakvi pa nije luda. Evo ti Rešićka, otišli smo, jedino je na travi tamo, bilo sunce, zato smo otišli. Pa ona jeste. Ozbiljno ti kažem. Ne, ja govorim za uveče. Dobro, ali uveče ste palačinke neke... Matora, drugačije je kad ona kaže da zna da si namerno. Ali nisam, Milane, majke mi, evo ti savjetre. I dobro je što zna. Evo, zna da si namerno. Ti kao najgora osoba na svijetu. Zašto ti se izvinjava? Ako znaš da neko namerno staje ispred tebe da te vidi. Šta se ti izvinjavaš? Zašto se izvinjavaš kad vidiš da te opet privlači sebi, da opet manipuliše s tobom? To je, ako si znala da je to uradila, indirektna manipulacija, matora te privuče. I privukla te šta, jer manipulisala se ideš. Niko ne priča da je ona gej, nego da su i se javili emocije, da je straight devojka koji su javile emocije prema meni. Šta ti je bitno da dokažeš to toliko? Koliko sam ja puno. Nema emocija, zato što mi je reka da nema emociju i meni je ovako reka. Očima i gledajte me, šta je problem? Šta je problem? Šta je, mene tako govorila da te ne gleda to što... Ja ti sad verujem, a ja ti verujem sad. Mator, Milane, molim, evo ja se sad tražim od onih udruženja koja su, ovo me jako podsjeća na jednu situaciju, ti si radio tada kao novinar i znaš tu situaciju, ovo me jako podsjeća na jednu situaciju, a evo i tada, tako su ljudi pomogli u stvari jednom momku da se ratosilja ovakvih priča, a to je bilo kad su udruženje izdala Milanu Stankoviću uverenje da nije gej. Evo, sad molim da izdaju i MC Aleks i da odnese to porodici po završetku i da rešimo, pa ovo je, pa to je ta priča. Ja imam taj pečat. E, pečat onaj od Milana nek uzmu Stankovića. E, to je ista situacija. Ovo me podsjeća jako na tu situaciju koja se dešavala kad su ljudi od tolikog upiranja da dokažu da, kad su ljude... Samo da možda li pobedim, samo dokaj. Ovaj, ti... A s argumentima. Ovaj, ti ljudi su, udruženja su lepo izdala certifikat. Milanu Stankoviću, ti nisi, izdali su certifikat čoveku da nije gej, ja, pošto su oni certifikovani za izdavanje takvih uverenja, evo ja ih zbog porodice od MC Aleks, ispred zadrugara, ja se nadam da se slažete, jer se slažete, diži ruke ko se slaže, da zamolimo udruženja koje su Milanu Stankoviću dala certifikat, jer su certifikovani za ocenjivanje laptanja ili čega god. Molim te, do kapelu još. Ja vas molim, evo imate, evo obraćam se, molim vas, imate 20 i nešto dana dok se ovo završi. Dok otkucaju. Da lepo otkucate ovoj gospođi. Izveštaj. Da nije htjela da lapće. Elaborat. Da nije htjela da lapće, da mi prestanemo s raspravama ovde, da mi ne bijemo bitke. Prestanete treba imati biti za svoj vod do kraja svoj. A šta ćemo s ovim devojkama što je pozvao? Da izdaju, da MC Aleks... Vi ste vaš vod i ja svoj vod do kraja. Da MC Aleks na super... Da MC Aleks na finalu ili u trenutku kad izađe, odnese lepo certifikat i kaže svojima, ja nisam to, evo ljudi koji su certifikovani za to vrstvo istraživanja, tvrde da ja. Izvolite, i oprana je, gotovo, čao, nema više šta. Francis, nema lakta. Samo vas zvali, nemojte više Jovanu uopšte da uzimate u tipa izjave neke ovo. E to šta će udruženje napisati, ono, mama, to je nikoga. Eto ja te molim da... E, pozvao udruženje prevaranata. Evo me. Da lepo date uverenje za gospođu MC Aleks. I to imamo. To je manje granga.
To ovo je bitnije očigledno, da je ovo bitnije. Okej, nego zbog matore, sad ćemo zmatorom. Porodici je bitnije da nije zaljubljena, nego da je ološ, odron, loš čovjek, folirant i prevarant. Ali moramo reći za matoru, Đedović. Ja volim matorice. Po priči od MC Alex, bitnije je da nije zaljubljena u nekoga, nego da je loš čovjek, odron, ološ, đubre i smrad. Oni više vole svoju ćerku kao ološa, đubre i smrada, nego kao zaljubljenu devojku. Bih ja shodno tome zamolio da lepo operemo. Da lepo operemo devojku. Ali nema udarca bez. Ko čoveka, kako god to zvučalo sada. Da operemo devojku ko čoveka, da lepo žena ide kući, a ne da nosi fleke i mrlje ovde od nas koji, eto, sticajem okolnosti, možda imamo neku logiku, a nismo glupi. Eto. Okay. I samo mi da kažemo da. Nikak, ja bih da se ovo ne prekjeda do kraja. Svaki dan da bude ovakva priča 10 sati i da pričamo svi vi moju priču, ja moju priču, nikakav nije problem. Za vas sam, sad sam još raspoloženi. A ti, Aleksine, misli svojom glavom i kažeš to da su samo da lažeš. Kada lažeš, ja pribio smrt. Znači, laganja ne nema, priča istinu. Istina je šta ti mi sviđa da li isto da laže? Ona ovdje lagala sve što priča, šta je problem? Šta je to problem? Ja ću kada sto puta. Ja ću kada lagala sto puta. Da, rekao sam sto puta pabu. Nosi se u pet pički materni. I ona ovdje kod matore. Izvinu se. Ovdje kolutala očima, nešto sam joj dobro govorio, što se me vređio i što se me kričkovo. Zato je očima kolutala. Nije očima kolutala, što sam joj da je princeza. Zato što je ono što je lažno pogledala. Šta je lagala? Ej, kaže! Da je volio i da je manipulisano. Ej, slušaj, Mićo, kaže, jebat će mi majku kad laže. Pa Mićo, ona laže non stop. Dobro, ne to, ako laže da je volio, razumeš? A ako laže da je mrzio, onda okej. Šta je problem, kaže? Šta je problem? Pa vi pokušavate da napravite nešto i naši fabrike iz prilaši. Tebi, svi veruju šta je rekla tebi, a meni ne. Ne, ja veruju šta je rekla meni, a duboko me boli kura šta priča vama. Ja vidim da ona se nikad nije smatrao poljubila, vidim da ganja Anđela, vidim da... Kako se nije poljubila? Jedno se poljubila, ovdje mi se nekada se bavio. Alo, znaš šta je? Ko je u vezi? Dođi mi da te poljubim, izvinjate, kunem ti. Koliko ti ljubiš svoju devojku? Sada si ste šok, Kariću. Dobro. Stefane, koliko puta su se ljubili Maja i Filip car u zadruzi? Nula. A koliko puta se jebali Napolju? Pa nemam sigurno statistiku. Ja znam za ovakve veze. Šta je problem? Za ovakve? Ko? Ko, Marko? Kad je ovakva... Da. Kad je ovakva stvar u pitanju, da. Ti si samo ga čupa. Ja za ovakve veze ne znam. I ne znaš, kurac, ne znaš! Da ne pričam među kojim ličnostima su ovakve osobe, pa se ne znaju. Ne znaš se jebu, kare! Ali kameru! Nemaju kameru u kući! Ljudi, nema ništa ni napolju, otlog! To je to, tačka, daj! Nemo ljubi prošle godine, puta, nula. A napolju su satrali od kurca i od pičke, Maja i Filip car. A ovdje se poljubili nula. Evo, čekaj, Marko! Ko kaže da to neće tako? Šta ako njoj dođe, napolju? Da se isti izvine, mature. Što smiješ, boli me kurac. Ora! Ti spasi da te je lagala. Ali tad je boli kurac, ima uverenje. Alo, ona može da bude sa 100 djevojaka. Da bude sa 100 muškaraca. Ja znam moje mišlje o njoj, ja moje mišlje. Ne znaš da ti izmijem niko u životu za 500 godina. Vreme njega nikog, pričamo o onome što ona govori. Priča, sve problem. A to pričamo. Ja priča sa svim svojim očima. Meni je klip sa Anđelom, jasan kao dan. Ko je njoj srce nije od koga ona ganja? Znam od koga je bježala, ne li se žalila, a znam koga vidi na klipu koga ona ganja. Zato ja prema tome dao sudu. Prema tome dajem sliku. Ponavlja, znam što je dolazila meni od koga je bježala, a koga ganja po klipu. A tebi govorila da je bežala, trčala, bežala od tebe kod matore. Dobro, da ga ganja, da ga je ganjala, zato su Mićo. Aha, sad nije. A jebali su je majko, 31. Zato su puštali snimak iz prve sezone, Mićo. Na Tirli, pričajte mom kuću tu priču kralju. Mićo, ajde, pušta nam je snimak iz prve sezone. Iz prve sezone je ganjala. Bite šen, kamen za vamo doći na vamo. Pušten je snimak iz prve sezone. Zbog odnosa s Anđelom, zato što je ušla zbog Anđela. Kako rekla si? Ja sam pozvana, ja sam u studiju bila, nisam ja na kontu Anđela ušla, nego sam ušla, pitali su me za odnos, ja sam rekla da za te odnose u kući. Komentarisala sam da su nešto dosta ili tako. Da misli da se umešaš da ti s Anđelo sviđa. Ima klip, napolje može se pogledati taj ulazak u prvu sezonu. Ima klip, napolje može se pogledati taj ulazak u prvu sezonu.
Pa jesam ja ikad rekla da mi se sviđa? Kaže da pa jesi kada si ulazila u prvu sezonu. Ženice, pa nisam nekada mi se sviđa uopšte, nego da su dosadni i da bi to, da mi je neinteresantno. Pa malo bi ti razmrdala njega, ne nju. E, jes, da sam ga htjela razmrdala. A sada da možeš da, da moraš da biraš, s kim bi pre bila? Ma ne bi ni sa kim. Milane, da vidi da ovdje mi sve. Oboje. Zanimljivo, kaže ne bi bila ni sa kim, ja je pitam da izabere između Anđela i Matore, jako Miljana Kulić. Kao, a ona kao ne bi ni sa kim. A pa se isto, kod tog istog Anđela se ti pljuvala Matoru. Pa dobro, jesam, da. Ali nisam zato što bi se dodvojila njemu, nego zato što sam ja htjela kao neku pravdu. Mi ćemo da jebe Anđelo, pa to ti je. Ovo ga je ganjala po toaletu, na parkingu, u suđi ga je ganjala. Ovo ga gospodina, ležala na kreveću kod gospodina. Šta ćemo sada? Jedan dan, Matoru, 9 mjeseci. A to je bila veza koja je bila lažna, tajna veza. Pa i ovo ganjanje je lažno. Ovo je javno. Lažno. Ne vidimo dogovor, nima tajne priče. Ovo vidimo na kamerama sve. Javno i ona rekla. Evo ako radi dama. Da, što je kao strane pa sakrije. Mirane, bilo ovako je bilo. Šta radiš ti kad njega u kreveću? Opa! Jeste tako. A to ste vi bili, a? Pa onda pogled kao, odlazi, kaže, ovako si išla, a? A što ste sve zaboravila? To je bilo priča. Ali ona je bije, hoće i da lapći i da sedne. Neće da lapće niko nikom. Ali ona se ne izvinjava Anđelu, izvinjava se Matoru. Ona se izgledala super. Nije se izvinjala njega, nije ubacila kako je slavio. Ja pričam činjenice. Kao što sam rekao, prije 3,5 mjeseca. Ova djevojka ovdje je bila jako kivna ovdje jednog gospodina. Ta sam vam rekao kad je bilo naše djevo, sine, strpi se, možda će to nekad biti za tebe dobro. Ispostavilo se da je to sad redu dobro. Sad kaže Maturoj, sve ovo što radi bit će dobro za tebe. To zapamti. A da li će biti dobro da bude tvoj drug? Ko? Koji je loš čovjek? Ko? A MC Alex? Ja bi se ubila da moj drug ustane i da mene pravija da mi ne jebe vater što je loš čovjek i što je sad izgledan. Ja sam joj rekao sve. Ona nije moj drug. Kako ti nije drug? Ona kaže da tebe ovdje u kući najviše poštuje, a laže tu oči. Poštovanje je nešto drugo. Ona meni nije moj. Ona je drug ne mene, ona je tvoj drug, ona je drug svi tvoj drugi. Sa mnom ne. Sa mnom ne. To je najloši čovjek koga sam ja upoznal u istoriji. Za tebe da. A za tebe nije. Sam ja sam govorio neke stvari. A za tebe nije, Vitar. Jer su to odlike dobrog čoveka. Šta sam ja govorio prije 5 mjeseci? Šta si mi govorio? Šta rekao, mani se toga. Šta si govorio? Ujebo te, rekao bi ti, rekli bi svi živi. Pa bravo, kod te, ti sad ti ja ti. Matura, mani se ti. Što bi se manila osobe koje daje feedback, ima feedback. Okej, feedback je lažna bio kraj. Lažem. Ja zvala, a možda je ganjanje Anđela bilo lažno, da se zakamuflira priča. Ne, vi ste rekli da sam Anđelo predaja, nego vi ste... Pa ne, ja sam čuto, ja sam čuto, vi ste rekli da je to prava priča. Ali dok se... Okej, da jeste, da ima žena koja prevare. Svi idu u kako se stane dobro. Mi ovdje se svađamo, međusobno, ne znam šta radimo, ona čuti, smije se ovdje sa Sanjom, sprda se druže, dok se mi razbismo ovdje, druže, komentar. Ja Sanjo, kafu piti neću. Da li ko vidi da se Matora raspada 24 sata, ljudi, da glumi sve... I ona to vidi, Aleks nije glupa. Milane. I ona onda kaže, večeras hoće se izvini, Matora, rekao, daj ljudi. A ne spušta Milane, ne Milane lobtu da bi prišla pomitrati i tako dalje. Prvo, hoću da imam potrebu sada da kažem, slušala sam sve ovde. Bez obzira što mi je glava tu, čujem sve i šta priča ona. Ovo izvinje može dokači mačku rep jer se ona tu kao tužna gleda u sto, nije joj dobro, raspada se, smije se. Laže, folira sve, evo ja da ti kažem, ona je odlično. Ona laže i folira se sada, smije sa Sanjom, sa ovima, sa onima, nju je ništa, boli nju kurac. A smiješ ti, što ja sad da vam reći da ti folidaš da je te bloče, nemoj me zajebavati. Ja pričam. Kako je meni, ja znam kako je tebi, ti znaš, to je to, ne mogu da se naglašavam loše ti, veruj mi. Pričam sada o ovoj si... Čekaj, Mićo! Stani, jebote, loše mi je! Pusti me da završim! Ona kaže! A pusti me da završim, molim te, ko Boga jebote! Pričao si ovdje, urlo si, pusti me da kažem 3 rečenice!
napadamo ga svi. Pričam za ovu sad situaciju i za to da nju boli kurac, da li Mića ovdje peli, da li se Mića bori za nju, da li se raspravlja, da li kao izvinjenje. Ustala je puna sete i tuge da mi se izvini, poljulju pičko, ona se bre tu smije, jebe se njoj i za Miću i za sve. Druga stvar, veruj mi da u meni, ja se za prošlu godinu, i izvinila sam se toj devojci bez obzira što je loša bila prema meni. Za svaku što sam iznela stvari iz njenog života, iz našeg zajedničkog života, za sve, jer sam ja se osjećala loše. Ništa nisam, to sam pričala da Lili kad se svađala sa njom, ništa nije bolja kada vrati uvredu ili bude lošije prema toj osobi. Samo bude njoj gore. Ja prema tebi trenutno se suzdržavam da ne budem 50 puta gore nego što si ti prema meni. Ja te sada molim da te fore, tu patetiku, to tvoje sažaljenje, izvinjenje i te fore. Pa to je to što ti sve vidiš kao patetiku i uopšte ne gledaš. Ja ti kažem, nema morice da mi se izvinjavaš, nema potrebe da mi se izvinjavaš, ja tebe ne ponižavam, ti mene svakim svojim ustajanjem poniziš. Ne, ti to tako tumačiš kao poniženje, ja ti kažem, ja te ne ponižavam, ne želim da budem ja u sebi. Ja ne pričam hoću, o tebi, to evo, je to. Istrajala sam makar u ovom treningu i ovom hoću da istrajem, makar u jednoj stvari da se osjećam bolje, to jeste da ti ne pružim ni jednu uvredu, niti bilo šta. Adora, da ćeš ako ti napolju kaže to ti je za ono što si me odrukala, dođi vamo da te napolju. Ništa, neće imati priliku neće napolju biti da mi se prilike, obraći. Ni mogućnost, niti situacije, Đedović. Dobro, pa dobro, verujem tebi. Više verujem Milanu Tarotu nego tebi. Pa i to su pravi. Pa jes. Više verujem u prognoze Milana Tarota nego u tvoju iskrenost, nemoj me zajebavati. Ajde da... Ti si 15.000 priča ispričao. Ja sam siguran da će se nigde pomiriti dok su ovde u realitiju. I da će popričati barem jedan s drugim. Hoće, ja to podržavam. Zaslužuje njihov odnos nakon toliko meseci. Jako bi bilo i mizerno i sebično od obe da ne porazgovara. Ja mislim, meni je katastrofa to. Evo šta je. Radit ćemo zadatak za Rajsko, Stefani. Tako je. Ako mi ste nato je dobro, da je ne te očima. Tako je. Okay. Osoba koja je ponizna, što vi kažete, najstrašnije, gunate ponovno. Ne, nema družnje, jednak ste prijatelji. Ali Mićo, raspada se matora. Ne, bolje se raspadne, sam ne sapade sa njom koja laže sve. Sad ćemo sada. Slažem se. Ali Mićo, matoru čini sredno, kad su njih je u dobrom odnosu. I kad se slažu. Ja sam zato što kaže Sandra da se nikad u životu ne zna. To ja mislim da je to najspravnije. Okej. Imali ste tri ankete, birali ste najveću tračar.